Talent kakav je Srbija čekala godinama, možda čak i decenijama, konačno je stupio na veliku scenu. 16-godišnji Justin Cvetkov, plivač za kojeg je tek sad čula cela Srbija, a uskoro će i ceo svet, oborio je državni rekord u svom uzrastu na 50 metara crawl i osvojio zlato na evropskim igrama mladih. Ni na jednom takmičenju nisam 100% siguran u tačan rezultat i koliko će dobro da bude, ali posle prve trke mogu otprilike to da zaključim i tako je bilo i ovdje. Prva trka je bila stvarno više nego dobra, tako da mogao sam generalno da pretpostavim da će bude dobro kako će da bude. Ne baš u potpunosti da pretpostavim ovaj rekord EOF-a, ali sam mogao pretpostaviti da će biti prvi na jednoj trci. 22 sekunde i 69 stotinki je rekord koji mu je doneo zlato za koje je radio punih 12 godina. Plivanjem je počeo da se bavi kada je imao 4 u Zrenjaninskom Proleteru, a zbog boljih uslova trenutno trenira u Novom Sadu. Ovo takmičenje je stvarno bilo za mene jako, jako posebno i bitno. Ja sam u životu nisam uložio toliko truda kao ovo takmičenje, tako da je stvarno značilo mi. Već 10 godina radim kao profesionalni trener plivanja sa vrhunskim sportistima i potencijal koji vidim kod novih generacija je zaista, zaista ozbiljan i daleko veći od onog proseka koji smo gledali u proteklih 10 godina. Pored zlatne medalje, ekspedicija plivačke reprezentacije Srbije okitila se i bronzanim odličajem u štafeti 4x100 mešovito. Prosto, vidio sam i sam da su momci spremni da pohidaju kao i ja i prosto smo se svi izložili i napravili smo stvarno velik uspjeh za Srbiju i samo da kažem da su bili sami protivnici su bili jako dobri i bilo je mnogo, mnogo, mnogo dobrih rezultata na takmičenju. Justino San je učešće na olimpijskim igrama jednoga dana, gde će nada se ostvariti veliki rezultat kao i njegov idol Milorad Čavić. Voleo bih da budem nastavnik stvarno njegove karijere i njegove nekog uspeha. Da li je to izvoljivo, da li je moguće, verovatno. Smatram da Justin Cvetkov sa svojim predispozicijama i načinom pristupa takmičenju može da dostigne i da prestigne dosadašnje uspehe srpskog plivanja. Mladi srpski reprezentativci su trenutno u fazi oporavka, a naredne 3 nedelje aktivnog odmora ne uključuju veliki broj plivačkih treninga. Sljedeće veliko takmičenje koje očekuje ove momke je Evropsko juniorsko prvenstvo 2024.